hodogram kuda ti ideš i da iz postojeće zemlje ne možeš da izvadiš tu sumu vrijednosti, ne možeš iz postojećeg građana da izvučeš. I onda te oni driblaju. Tako da ja sam se šalio s ovim. Meni je beskrajno simpatičan ovaj ministar Šarčević, ovaj koji je obrazovanje. Kaže, šta traži tržište rada? Što mislite, šta bi bilo sa Mihajlom Pupinom da je taj princip bio? Pa mu čuvu goveda. Jer ta tržište rada tamo traži u Idvoru da čuvaš kravu. Nema kakve kalevovi, kakve elektre. Ali znači društvo je da kaže, aha, ovo su talenti. On sortira talent. Američki univerziteti služe da se uvate talenti, ali nema njih dovoljno. Nema njih dovoljno u Austriji. Drugo, dolazi do stacionog stanja. Ti imaš imanje, imaš farmu, imaš motel, imaš ovo nešto i da učiš što da učiš. Svi učiš fiziku. Kako fiziku? Ti sediš, skijaš se, piješ vino u Tirolu, imaš voćnjak, imaš vilu u Toskani, zasledio si rente, što da učiš ti? Ali univerzitet služe da ja uvatim ove Induse, Srbe, ove koje proberem, pa ću ja njih da oni meni rade to što radi i oni sretni, zadovoljni, ja sretan i tako dalje. Znači on ima sistem koji služi da uvatiš talenta, da imaš odbir, da imaš elitizam taj, da vidim koliko ima gimnaziju u Srbiji, daj da tu decu posle prvog razloga odaberemo u jedan kampus, pa iz tog kampusa, pa ovo, pa ne, pa mi imamo jednu dobru školu, to je matematička gimnazija, tu svi odeš napolje. Imamo jedan dobar fakultet iz biologije, hemije, ovaj PMF, i tu svi odeš napolje. Nema i zgradu. I ta zgrada se sruši i tako dalje, a menadžment ničo, ja sad preko puta tražim neko cipele gde da okrpi kada kaže pravni fakultet. Ovde, ja nisam znao, i piše fakultet za menadžment. Ono garaža.